ne znam da li se ljudi sećaju, izbacili Juventus u drugu ligu, kao zbog nameštanja rezultata. Ne znam, ti se toga ne sećaš, bio si klinik. Ne, sećam se, tad je vodio Antonio Conte, vodio. Jel' tako? Jeste, jeste. I oni izbacili kao Juventus, zato što se utakmice ne, zato što su oni nameštali utakmice. I sad, Naina rulja je, jel vidiš šta je pravda u italijanskoj ligi? Razumeš? Kako oni sankcionišu prvaka Italije, razumeš, koji osvaja ligu šampiona i ovo ono, prebace ga u drugu ligu i plaća ne znam kaznu. Razumeš? A oni su svi u deal, u talu, razumeš? I onda oni izbace ovaj, Juventus i onda narod polupani koji se kocka, razumeš, veruje kako je tamo posle neka pravda. A oni nastavljaju dalje da kockaju, mislim, Juventus ima zarade na druge načine, razumeš? I ovaj... Pa ti kad pogledaš ko je glavni sponsor Real Madrida na grudima, ona Bvin, ona najpoznatija kladionica sportska, razumeš? Tu se zna šta se tu radi, to je luda kuća. Tako da to su priče za naivne, to kad vidiš kako oni kao bore se za neki moral, kao neko kažnjavaju, to su cirkusi, to je demokratija, mislim, ona luda kuća. Jo.